Dobroveče i dobrodošli. Pre svega, eto, dobrodošlicu želim učesnicima konkursa, jednom delu učesnika. A takođe želim dobrodošlicu i vama koji ste ovde večeras prisutni. Naravno, u pitanju je izložba povodom našeg projekta konkursa pod nazivom Ne briga ili briga, da ne budem uvek u toj zagradi gde je nebriga, nebriga ili briga o kulturnom nasleđu. I u ovo lepo veče tu nas evo lepo iz dvorišta posmatra i mali Rista. I vredi podsjetiti se da je muzej od sredine 20. veka smešten u kući koja je pod zaštitom države, koja je deo naše graditeljske kulturne baštine i objekat koji je proglašen za kulturno dobro od izuzetnog značaja. Ako sad krenemo malo i ka onom smeru prema Staroj planini, već ćemo stići do još jednog spomenika kulture od velikog značaja, to je kuća zvana Bela mačka. Malo levo odavde na 20-ak, 30-ak koraka je kuća Božilovića. Ako se malo vratimo prema pijaci, bit će i taj potez oko pijace, taj desni luk koji je kulturno-istorijski prostor koji je zaštićen. Ako dalje krenemo prema pazaru, tu je naša stara pazarska crkva. Ako izađemo u prostore van Pirota, tu je pogromski manastir, manastir u Temskoj. Niz spomenika koji su deo naše prošlosti i tradicije koja postoji. 12 ih je u gradu, a u okolini mnogo više. Ove godine naš konkurs je krenuo u malo osavremenjivanje. Obratili smo se, odnosno krenuli smo putem društvenih mreža, to je ove godine bio naravno Facebook, i dovelo nam je dosta učesnika. Ukupno ih je bilo 34 i preko 150 fotografija, što je za onoga koji organizuje izuzetno zadovoljstvo. Mladi ljudi su se uglavnom odazvali, tu se opet pozivamo na našu edukativnu ulogu, da nam je zaista drago da se uvek setimo tih spomenika, da to oko fotografa zabeleži u najboljem svetlu ili sa nekom kritikom ili sa opaskom, a videli ste na Facebook stranici Muzeja Ponišavlja, bilo je i takvih opaski koje su uvek u tom prvom licu množine nismo sačuvali, propada i tako dalje, što znači da smo već i neki stepen svesti i odnos prema tim spomenicima već razvili. Nagrade su osvojili mladi ljudi, žiri je u sastavu Božedar Vlatković, Tanja Karanović i predsednik žirija Andrej Jovanović, već je odabrao 35 fotografija koje su sada deo izložbene postavke, a naravno uvek treba nagraditi i one koje su najbolje. Najbolje autore i najbolje fotografije. Predsednik žirija će obrazložiti naše odluke i reći imena dobitnika. Mi smo imali taj nezahvalni zadatak da izaberemo od 30-ak dobrih i zanimljivih fotografija, one tri koje su najbolje, i da izaberemo, da ih rangiramo po mestima. Ovaj drugi deo nismo namerno uradili iz prostog razloga što su fotografije, kako god da se poređaju koja će od ove tri izabrene da budu prva, druga ili treća, svaka ta kombinacija bi bila u redu, i mi smo na kraju odlučili da one sve tri budu pobedničke, tako da nemamo prvu, drugu i treću, imamo tri prve, tri pobedničke. Tri najbolje. Tri najbolje, da. U stvari ima ih više najboljih, ali eto, sveli smo na tri. Ja ne znam dvojicu ljudi od dobitnika i voleo bih da ih večeras upoznam, a njihove fotografije su mi se jako dopale. Jedan od njih je Petar Manić. Drago mi je, Petre, i čestitam. Petrova fotografija je... Uručit ćemo i nagrade. Ja bih, ako mogu da kažem u stvari nešto o tim fotografijama, ali kratko ću, ne brinite, pre nego pređemo na sledećeg. Fotografija koju je Petar napravio, odnosno poslao na konkurs, predstavlja fotografiju stare pirotske bolnice, koja meni, iako sam se tamo rodio, je bila nepoznata u trenutku kad sam video fotografiju. Stari kolegi iz žirije su mi rekli šta je to, iz prostog razloga što je ona tako snimljena da zaista izgleda kao da je iz nekog filma, upotrebom
širokougalnog objektiva, specifičnog svetla, odabira trenutka snimanja, takođe i obrade, verujem, fotografije. Jednostavno, taj snimak ima takvu atmosferu da se čovek, ja sam se bar naježio kad sam čuo šta je to i u kakvom to je stanju ta zgrada sad. I to nije negde van grada, nije neki napušteni, napušteno neko naselje u Černobilu, to je ovde kod nas i izgleda bukvalno kao, bar na toj fotografiji, kao neka olupina, neki brod koji pluta tako među talasima. Tako da ta fotografija jednostavno svojom snagom se našla među najboljima. Svaka čast. Druga koja nas je iznenadila, isprvo smo se čudili čemu uopšte ta fotografija ovde, zašto je to stiglo, je fotografija koju je napravio, čini mi se, Radomir Ćirić. Ja ne znam ko je Radomir Ćirić, da li je Ne znam ni da li je tu, obzirom da iz Babušnice, verovatno mu je možda malo problem dolaziti mi povratak, iskreno pozvan. Dobro. Fotografija koju on poslao je na prvi mah obična fotografija ruševine objekta koji nije zvanično pod zaštitom. I hteli smo u prvi mah da je odbacimo. Međutim, onda smo videli da se na fotografiji u stvari nalazi, da ona prikazuje jedan prostor, jednu ruinu iznutra, u stvari male crkvice koja, videli smo neke tu, neka kandila, novčiće, ikone, u stvari detalje koji su nas naveli na to da se zamislimo kako je moguće da uopšte ta fotografija, taj objekat tako izgleda i da bude bezbedan da se u njega uđe, a kamoli da se koristi za tu namenu. I s obzirom na to da je značaj prostora bilo kog, počeo od doma, pa i, eto, sakralne građevine, ono što je između zidova, a ne sami zidovi, mi smo u stvari na toj fotografiji dobili prikaz jednog mesta koje se i dan danas koristi, bez obzira na to što je u takvom stanju, za svoju inicijalnu namenu, a to je da čovek ode, zapali sveću, pomoli se, nađe neki svoj mir i slično. I u stvari ono što je fascinantno je što ta zgradica, taj prostor, to u stvari soba maltene kao dnevna te veličine, ima potpuno istu funkciju kao najočuvaniji, najposećeniji hramovi u bilo kom velikom gradu. I ta fotografija u stvari svedoči, pored toga, o nebrizi koju je čovek sposoban da proizvede, odnosno rezultatima te nebrige, svedoči i o snazi čoveka da se čak i u takvim uslovima da istraje i da jednostavno nastavi sa svojim životom onako kako je sad, u datim okolnostima. Tako da ta fotografija je dospela među najbolje po svom značenju, po onome što jednostavno predstavlja. I treća koja je ušla u tri najbolje, nju je napravio Daniel Kopp, kojeg znam, ali ga ne vidim. Snimatelj televizije Pirot. Čestitam. I ta fotografija je, mislim, sve tri su različite po tome zašto su se tu našle. Naime, danas u jednostavno stanju u fotografiji je takvo da je svaka lokacija pokrivena, sve je uglavnom snimljeno. Više puta i od strane domaćih autora i turista i prolaznika i mobilnim telefonom. Uglavnom, poenta je kako uopšte napraviti novu fotografiju nečega što je već toliko puta slikano. Pa jednostavno, kao i svaku drugu, nju ne pravi dobar aparat, nju pravi onaj ko šeta malo duže, ko ustane ranije, ko ostane kasnije, ko traži specifičan moment da zabeleži neki motiv. I upravo je takvu fotografiju napravio Daniel. Ona je jednostavno, bez obzira na to što je na njoj motiv koji je toliko puta fotografisan i koji svi mi znamo, u stvari na jedan majstorski način zabeležena, da je ta fotografija u onom pravom smislu reči
estetski objekat koji treba da se gleda i da se u njemu uživa.